Zenički, brate moj. Vidi ovo, burazeru. Ovo je za jedno 3 mjeseca, brate moj. Ovo je za jedno 3 mjeseca, brate. Evo zajedno s vama. Eno, ima je čak i pocijepan cener. Vidi ga. Hoće li ko ovaj cener? Može se ovo unovčit. Nema veze, brojat ćemo ga. Hajde. Hvala vam, brate. Amare, Zenički. Zendeli, ljubi vas, brate. Gledaj ovo, materi. Ovo je sve donacije, ljudi. Ovo su sve donacije, da znate. Nuni Seo Brajlović. Čekajte, vidi ovo krilem ispadat. Sad ćemo zajedno izbrojati, braćo, rekao sam, obećao sam. Da vidimo koliko imamo, da li je ovo dovoljno za Egipta. Brate, ne mogu da izvadim, znate, ima još. Vidi ovo. Ne smijem porezati se. Zenički, volim te, ljubavi moja. Hvala Zenički, brate. Hvala Zenički, brate. Brate, jeste vi svjesni šta je zalijepljeno dole? Vidi ovo. Gledajte koja je cifra zalijepljena dole bila. Vidi ovo. Vidi ovo. Evo ga. Čista. Ajmo bismiletom. Sad ne donirajte ništa. Ide. Sad ću ovo sve poredat fino. Nema laži, nema prevari. Čekajte, idemo broj na broj. Broj na broj. Šta mislite? Hajde, stavite cifru da vidimo čoliko pogoditi. Evo, vidjeli ste šta sam izvadio. Vidjeli ste šta sam izvadio. Stavljajte cifru da vidimo hoće li iko da pogodi. Čekaj. Evo ovako ćemo. Da vidimo čoliko da pogodi. Ovo mi je za jedno 3 mjeseca, braćo. Glava na glavu, tako je, brate. Ovo mi je za jedno 3 mjeseca. Ovo mi je za Egipat. Sa mojom dragom što idem. Štedio sam, tako da... A sad vam bez zajebance govorim. Ugledajte se. Ne morate po 20 ko ja stavljati po 10. Stavljajte po Marku. Joj, Zembelija. Evo vi pišite. Pišite, braćo. Pišite, braćo, i baš ćemo vidjeti, evo, hoće li ko pogoditi. Evo, ne ja, boga mi, znači, rekao sam, obećao sam vam da ću s vama kasu otvoriti. Nije nikakav fleks ni tišta. I Allaha mi, nego je ovo, brate moja, ušteđevina, što bi se reklo. I na ovo mi porez ne mogu udariti. Zendeli, ljubite, brat, Amare, Zenički, evo ga. Nažalost, imamo neki problem. Imamo problem jedan. Imamo drugi problem. Tako da. Evo ga. Šta mislite, može se ovo šta iskombinovati? Hoćemo brojati ovo dvoje. Hoćemo brojati ovo dvoje. Ovo i ovo. Može se ovo džeutalt, da mi recite ova. Ajde vi, da me razumite. Može se ovo ima to li što se s parama razumijete. Možemo li ovo u talđe? Možeš u banci promijeniti? Može, ok, računat ćemo i to. To su 2 cenera. To su 2 cenera. Evo cvaja jedna. Čekaj. Evo cvaja. Ovo klipajte, Nuni otvorio kasu nakon 3 mjeseca. Možda i 4 ima. Stavite ipak 4. Jer je naš broj, naš je onaj... Ovo je, brate, za Egipta bilo. Rekao sam sebi odo za ljetovanja, Boga mi skupit i evo ga. Nadam se da me moja djevojka gleda, da vidi, znači, evo ti ljubav, sve zdravo na gotovo, što bi se reklo, da ne misliš da ćete nešto prevariti što se tiče para, budžeta našeg, dušo moja. Znači, računat ćemo i ova 2 cenara, rekli ste mi samo da odem u banku, dobro. I šta će mi oni reći u banci, braću? Šta će mi... Joj, brate moj, šta je ovoliko para ovo burazio? Moguće ovo da sam ovoliko uštedio, Allaha mi. Znači, vidjeli ste, Boga mi, ovo je sve iz kase. Morao sam je otvoriti jer je bila puna. Ajde vi pišite brojeve da vidimo ko će pogoditi, braćo. Pišite brojeve da vidimo ko će pogoditi. Evo vidim neko veći broji. Ja kako slažem vidim da neko veći broji. Vidjet ćemo da li će iko u čatu pogoditi. Ajde. Da vidimo. Kaže čovjek 200 eura. Pa znaš ti kad smo prošli 200 eura, brate moj?
Znaš li ti, brate, kad smo mi 200 eura prošli, buraz moj dobri. A brate, vidi kase, Allaha mi drag. Taman za Egipta da se ne moram vamo trošiti. Samo pišite, braćo, sad ćemo lagano brojati, samo da ja ovo glavu na glavu stavim. Jest da sporo ide, ali moram, zato što su izgužvane pare havarija, znači. Sve izgužvano, braćo. Sve izgužvano. Ako niste u toku, ako ste tek na live došli, braćo, ako se pitate odakle pare, evo ih. Odavde pare iz kasice, provjereno sve. Provjereno, spavam sam. Dobro, papirno je gotovo. Papirno je gotovo, tu stoji. Idemo vamo ovo stavljati sve po cenera. Ovo ćemo sve po cenera ovdje stavljati. Znači da vidite da nema laži, nema prevare. Znaš, ja sam ovo naučio, ovo sam naučio ko konobar, braćo, ono, znaš, sve po cenera. Oj, brate, imaju ovdje ovih petica u pičku, maternu. Ima i petica, buraz, baš. A druže, što sam ja skupio, pa ja sam skupio, brate, za Dubajija. Ja sam skupio za Dubajija, moj cicko. A Slovenko, ja, boga mi, za Dubajija skupio u 3 mjeseca u kasi. A dobro, ja mislim da nema ni milja maraka ovdje. To je 500 eura, ali nema veze, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, zajedno brojimo. Znači, nema laži, nema prevare. 2, 4, 6, 8, 10. Braćo. Ovo s eurima imam. Hajmo. Hajmo lagano. Hajmo lagano. Evo ga. Znači, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, evo nek bude 24, 240 maraka. Ajmo, pamtite tamo računovođe, 240 maraka u kovancama. 240 maraka u kovancama imamo. 204, sačka da ja vam sam kalkulator. Calculator. 240 plus. Idemo sad ovdje. Ja vidim. Znači, vamo imamo ovako. 1, 2, čekaj. 25, 27, 29, 31, 33, 35, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 plus 630. 870 maraka za Egipta. 870 maraka. Ja sam uštedio u 3 mjeseca 870 maraka. Znači, ovo nije ni do konjica. Što moj cicko kaže, ovo buraz nije ni do konjica, ali nema veze, provešćemo se ljubavi. Ako me gledaš, ne skiraj se, anđele moj. Ne skiraj se, dušo moja. Otićemo do konjica na pogače, one s kajmakom ljubavi, bit će nam lijepo. Ne skiraj se. Jel dedaju konjicu predobar kajmak? U konjicu je predobre, one imaju s kajmakom. Možemo do Jablance isto, ljubav moja. Ima, malo ćemo janjetne uzeti sebi. Janjetne ćemo se sebi uzeti, dušo, ne skiraj se. Evo ga. Ide janjetna, anđele moj dobri.
Možeš i kolu popit, nije problem. Možeš i kolu, dušo moja, popit. Jebate, ja sam mislio da ima preko milje. Allah.